E, a sada da počnem priču kako je moguće u samo 2 dana, doduše prethodi mala istorija pre. Prsluk bend je rešio da se ponovo aktivira. Očigledno i sa pravim razlozima, iz prostog razloga što su napravili tako dobre, toko četiri ili pet pesama, a jedno su odlučili, zahvaljujući Oliveru Paunoviću, da snime, mislim, spot za tu pesmu ovde kod nas u gradu, jer oni gde god da se pojave, kažu i da su Splićani, i da su Nišlije, i da su Beograđani, ali meni nekako merak kad kažu da su Nišlije. I ovaj spot koji je snimljen zahvaljujući produciranju Olija, je u stvari jedna mala, lepa razglednica Niša, u ostalom vidjet ćete. Ali to je samo početak onog šta hoću da kažem pre nego što dam reč Oliveru. Dakle, u samo 2 dana išli smo u Lipovačku šumu. Tamo je napravljena promocija tog materijala. Bilo jedno, brat bratu, 400 ljudi, da li zbog Lope, da li zbog Lipovačke šume, da li zbog muzike, a izgleda i najviše zbog muzike, jer tamo su došli gosti i svako od njih je hteo da nešto otpeva u čast povratka ove niške grupe. Ja ću tako da je zovem. To smo uradili u prvom danu, a u drugom danu, verovali ili ne, pala je i prva klapa novog filma. Film o Žiki Milenkoviću, je li tako je? Tako je. Jeste. Ceo proces pripreme dok sve to ne počne je uvek jedna vrsta, kako da kažem, nervoze. Pogotovo kad ti zapali kablić od pola metra, a sagovornik stigo, a svetla stigla, a kamermani stigli, i onda ideš pa kupiš kablić pa to nastaviš. Uz sve to, moram da kažem, kampanja žestoka, radi se i oko koncerta kabarea, da, to su bili dani, iz prostog razloga što je moralo da se iz doma vojske, koji će od prvog da se renovira, daj Bože, daj Bože. Ali kad sam čuo da će samo da pretapaciraju stolice, onda sam vratio ovo krštenje. Zašto vam to pričam? Bili smo u Zaječaru da ugovorimo koncert također za 8. mart. Kad sam video kakve su fotelje stavili u salu Zaječarskog pozorišta, hteo sam da presvisnem od zavisti i jo. Dakle, da krenemo redom. Oliver, dobro mi došao. Objasni prvo, pre nego što pustimo ovaj spot, aman zaman, šta si nam pokazivao ono u kolima, koja je to fora da tačno u 12 puste pred 1.700.000 pratilaca Grand produkcija, ali dobro? 182 miliona pratilaca. Sto... 182 miliona pratilaca. YouTube I kanal... šta, voziš i Da. pogaja, nešto se odbrojava, ja mislim... Jeste, jeste. Ne. Bila je premijera juče u 12 sati spota Aman Zaman koji je rađen u našoj produkciji, City produkcija iz Niša. Prsluk bend i Kao grupa su otpevali jednu, po meni, fenomenalnu novu kafansku himnu, mogu slobodno tako da kažem, ali smo mi u celoj toj priči Ali nije uspeli... ortodoksna Da, kafanska nije himna. ortodoksna kafanska, mi smo pokušali... Inteligent. Tako je, tako je. Mi smo pokušali u toj priči da na neki način jednom razglednicom predstavimo Niš. I juče u 12 sati Grand produkcija A koja... koja je ona fora sa odbrojavanjem? To je Šta? tačno, Je znači u to 12 sati je ono... bila najava. To su isto ljudi gledali koji Jest, mi jest, u autu. jest, jest. Tako da smo uspeli da, eto, juče zvanično pustimo, zahvaljujući naravno Nikici Sandru, taj spot, i taj spot juče zvanično počeo je da živi.
Eto, ja se nadam iskreno da će... A kaži koliko gledalaca je Simo Sinića? Za veoma kratko vreme taj spot je napravio boom, velika posećenost, čak i ljudi koji su došli tamo u Lipovačkoj šumi, među ostalog bilo je puno zvanica, kao što si sam rekao, mnogo poznatih ljudi, svi su oni se hvatali za mikrofon da pevaju i da se druže tamo sa nama. Među ostalog i svi su oni naravno to šerovali. A koliko pregleda je bilo za... Mnogo pregleda, ja ne znam koliko je sada tačno, ali oko milion pregleda je već prošlo. Do uveče? Da. Pazi, ja uopšte ne kapiram šta je. Pa to je mašina. Pa ne kapiram, stvarno, mislim, idemo tamo, ti vičeš, evo ga, 10.000 zove, ja ga molim, daj, vozi pravo. Doduše, hvala Bogu, ovaj auto put pravo. On je pravo. Pa možeš da pustiš auto sam da ide. Inače, pesma je vrhunska, ja sam siguran da će ljudi uživati u pesmu. Ajmo da čujemo pesmu Aman Zaman. Ovo malo liči na Sevdalinke, na srpski... Ovo je jedna fenomenalna priča koja mislim da može da uđe u budućnosti i u neki film. Eto, uskoro će da ti bude ovde gost jedan po meni od najboljih reditelja koji Srbije ima, tako da eto neka pogleda ovu pesmu. A to možda na Stefana? Mislim na Stefana, da. Stefane, prozvali smo te prema tome, razmisli. Dakle... To se dešavalo do kasno u noć. Jeste da smo jedno našli onu Lipovačku šumu. Ali bilo je prelepo. I stvarno. Bilo je i gužve i bilo je svega. I svako je hteo da otpeva po jednu pesmu. Ja mislim ono ko neki festival kao Voice, kao pokaži šta znaš. E, ovi pijani u kasnim satima, oni su pokazivali kako mogu i da pevaju pijani, ali nije im falio razglas, nego su se baš onako... 25 godina je Prslog benda, znači novi CD Prslog benda i izašao je ovaj spot Aman Zaman u našoj produkciji. Ima još nekoliko fenomenalnih pesama. Ona balada, kako se zove? Ja ne mogu tačno da se setim naziv balade, ali je fenomenalna. Ali eto, možda može u jednoj od narednih emisija da kada dođu Sandro ili Nikica da prikažu tu baladu. Dobro. I onda kao mi odemo nešto kao malo da spavamo i kao ujutru problemi. Gde je kabel, gde je predajnik, gde je ovo? U svakom poslu. Sviđa mi se što si pozvao jedno desetak ljudi da nađemo volko parče kabla, pa kad ga nismo našli onda si uzao pa smo ga kupili. U svakom poslu postoje problemi. Tako je kada produkcija iz Niša krene iz Niša da snimi u Beogradu. Pa dobro, ali imali smo i tamo ove Beograđane. Jeste, imali smo i tamo Beograđane koji su pomagali. Jedan fenomenalan, znači, on je i reditelj i on je režirao ovu pesmu Aman Zaman. Ovde, da? Da, ovde u Nišu. On je i snimatelj, Vanja Zelenski, tako da Vanja je u našoj ekipi o filmu koji upravo snimamo, Narodni glumac se zove film, Živojin Žika Milenković, juče je pao prvi kadar, evo danas drugi, već smo danas snimali nekoliko pozitiva. Ko bio danas? Šotra? Danas je bio Šotra, Dragoslav Lazić, Ljiljana Lešić, da. Onda juče je bio Vukašin ili... E, mi te slike imamo, pustite nam ove slike, što moj realizator misli da je pevač u pitanju. Evo, to su znači prvi kadrovi juče u Beogradu kod Vukovog spomenika. Tako je, juče kod Vukovog spomenika snimili smo, ovo je inače dečko koji je bio i glumac, sada ima i svoju grupu, tačno, znači ima i svoju grupu, sada više muzicira nego što glumi. Inače, u pitanju je Beban iz porodičnog blaga. Beban iz porodičnog blaga bio je mali, jedan slatki mali klinac koji je bio unuk Žike Milenkovića u porodičnom blagu. Serija koja je jedna od najgledanih serija bila u srpskoj... To pričaš o seriji Južni vetar. Među ostalo pričam i o seriji. O svim našim serijama. Sve naše serije imaju neku svoju zanimljivu gledanost i svoju publiku. Ali serija Porodično blago se već nekoliko godina i reprezirala i kao i Srećni ljudi našeg Desimira Stanevića Deska. Znači, to su serije... Žika je Nišlija, znači nastavlja se u stvari ta priča oko snimanja...
I meni je veoma drago da u našoj produkciji taj film spremamo za 2021. godinu o Žiki Milenkoviću. Znači, treba spomenuti da Žika Milenković jeste Nišlija, koji je otišao naravno trbuhom za kruhom u Beograd, radio, stvarao, uradio mnogo toga. Poznate serije, Ljubav na seoski način, gde on glumio, Vruć vetar, svuda otpisani... Jezbre, Vruć vetar, vruć ja vetar, da, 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 južni. Južni vetar nego Vruć vetar, da. Tako, ovaj Južni vetar, sve što... Takođe, u Srećnim ljudima je glumio takođe dedu Garac, je li tako beše? Tako da, eto, biće to jedna prelepa priča. Želim napomenuti da je reditelj ovog filma Vladimir Ristić. Mi ga ostavismo tamo. Rista je ostao u Beogradu da, da radi. Da se vrati. Da, da, naravno. Rista to veoma lepo radi i mogu slobodno da kažem da mi je veoma drago da zadnjih nekoliko filmova radimo zajedno i eto i ovaj film o Žiki Milenkoviću. A sad priča o nečemu što je završeno, tako? Dragan Pantelić, tako je, number tako one, jeste, s pravom nosi i film, tako a je, i čovek taj tako nalaz. Tako je. Od... Znači, od Radničkog pa do golmana svetskih reprezentacija. Tako je, tako je. Mislim, bio na golu reprezentacije sveta. Ajmo da pogledamo kako izgleda trailer tog filma, Dragan Pantelić. Bordeaux n'a pas fait les choses à moitié. Les dirigeants bordelais ont en effet défendu... Zaista puno ponuda, i sjećam se. Nemačka, Španija, Holandija. Dragana Pantelića poznajem još dok je branio u Grafičaru. Dragan Pantelić je iz Niša došao do svetskog vrha. Prva asocijacija je bila da je odličan golman i da neće biti laka ta utakmica, da mu se lako da gol, jer je bio stvarno izuzetan golman. Kad on krene onako kako je to on znao da radi, onda su se navalni igrači stvarno plašili njega. I uvek su mi govorili, ma onaj tvoj Panta nije normalan. Pa možda ja više nego ona. Nekako tata je uvek želao tako da se bavimo sportom i svim ti nekim stvarima koje on voli. Ovo je pravi lov u prirodi, gde ne znaš sa čime ćeš se susresti i da će nešto biti. Treba da dođeš u neke godine da bi shvatio koliko ima mnogo lepih stvari u životu. Jer posao i karijera nas vode na tu stranu, da ne razmišljamo o tome. Dakle, taj film je gotov. Broj jedan film je gotov. Očekujemo ga na filmskim susretima. Ja se nadam premijera filma da bude na filmskim susretima. Nakon toga odmah smo dobili poziv na festival sportskog filma na Zlatiboru. Aha. Da učestvujemo sa filmom i onda planiramo dalje da taj film ima svoj život. Taj znači, jedna fenomenalna priča. I ja mislim međunarodnu karijeru, s obzirom da znam da su... U svetu filmovi o sportistima. Veoma priznati, da. Pogotovo o Panti koji je stvarno, da kažem, svetski golman. E, a zvao me jutros. Stvarno, super. Zvao me jutros u vezi onih dogovora da, sa Denizom i što smo pričali. Postoji šansa da, da Nišlije budu gosti u Herceg Novom tako sa različitim programima. Među ostalog filmu Kažu da je Driza srcima. Tata tamo za... Jeste, za gde reče, Herceg Novi i Kotor, šta je? Herceg Novi i Ulcinja, mislim da je da. Tako. Dakle, uskoro će Niš biti predstavljen i u Crnoj Gori, i sa filmovima, i sa muzikom, i sa još nečim što vredi videti, da. Dakle, priča se još uvek ne završava iz prostog razloga što si imao mali šok kad su ti rekli da moraš da prebaciš ovaj koncert povodom 8. marta, kabare, da to ili da prebacim ili da otkažem. Nešto, a ja te znam da, da ga ne bi otkazao, ne bi ga otkazao, makar naravno na trgu ovde svirao. Pogotovo zbog toga što je to dan žena i žalosno je da u Nišu ništa ne bude tog dana. I naše žene su zaslužile da uživaju u jednom prelepom programu. To je jedna prelepa kabare predstava, da tako kažem, muzička. Sa prelepim izborom muzike, stihova. Sam naziv kaže da to su bili dani. Znači, dani kada se pevala fenomenalna muzika i to fenomenalno rade Nebojša Dugalić i Boris Pingović.
tu i Nina Ćosin, čerka Desimira Stanovića. Čerka Desimira Stanovića Deska. I tu je naravno i Vojkan Savić, Vojislav Savić, tako da jedna fenomenalna ekipa. Pustite nam malo da čujemo koji kada to će. Ovo su neke iseci od po 30 sekundi, da. Sad ovo je ba porpuri. Inače, program je fenomenalan, traje negdje oko 2 sata. Odlično to rade, oni osim što pevaju i pričaju poeziju. A pričaju i fazone. I fazone, tako je. Da ne kajem viceve. Dan žena, 8. mart, 20 časova, Narodno pozorište. Karte su u prodaji na biletari Narodnog pozorišta. Već u najveći idu karte. I ja bih stvarno, ko želi to da gleda, a program je stvarno super i da iznenadi svoju dragu osobu. A i za malo para može da je izvede, da ne razmišlja o cipelama, tašnama, zlatu. Ne, naravno, ženi to zaslužuju, ali je ovo stvarno jedno lepo veče i nedelja je u pitanju, to je dobro isto, ne radi se sutra, to jest tog dana se ne radi od marca. Neće da se radi ni od petka zbog tog 8. marta. Da, onda nedelja, 8. mart, 20 časova, da, to su bili dani Nebojša Dugalić, Boris Pingović, stvarno jedno prelepo, prelepo veče. Još jednom karte na biletari Narodnog pozorišta. A petog? A petog, 5. marta. 5. marta Damama na dar, koncert, ali, veliki koncert Lutajućih srca u Zaječaru. Ali Zaječarskim damama. Zaječarskim damama na dar. I ti poznaš neke od tih dama koje su? Ne znam, ali ti ih sigurno znaš. To je toliko pohvale. Ali stvarno će to biti, s obzirom da smo... I to je u Narodnom pozorištu koje je sada prelepo. Narodno pozorište Zaječar, 5. damama na dar, prelepo izgleda i baš mi je drago što ćemo imati tu koncert i film o Lutajućim srcima. Da, da ne zaboravimo da koncert će biti neki 50-ak minuta i nakon toga... Još 50 minuta još film. 50 minuta film, otprilike ćemo da gledamo neki termin kad vi trebate lekići da pijete i onda... A, da. Negde oko pola 10. Da, oko pola 10. Jel mogu ja sad da idem, pošto imaš još fenomenalnih gostiju i mene da ideš, držiš pola sata? Da, nije pola sata, tačno pratim satnicu.